Na redu pitanje u emisiji Pitanje gledalaca, voditeljka Ivana Šopić je pročitala Marijani Sonjić. Da li je moguće da se maziš sa matorom kao da smo zaboravili početak zadruge? Zaboravila sam na to, tu matora nije kriva, krivi su drugi ljudi, ja sam nju napala zbog Instagrama, to ja treba da rešim s drugim ljudima, ne sa njom, rekla je Marijana. Da li je sljedeći pokušaj car, pošto nikako da se odlučiš, lako si odustala od Janjuša, glasilo je naredno pitanje. Ne, niko iz ove kuće, ovdje sam došla da se zezam, to mi je sve dozvoljeno do određene granice, govorila je Marijana.